To jutro kad sam se probudila, upalila sam telefon kao i svaka normalna devojka, jel? I pročitala sam par poruka od mojih prijatelja koji su me pitali o čemu je Staša rič, kakav je ovo izašao navodni porno snimak moj. Ja onako čitam poruke, rekao, ma dajte bre, ovo nije istina, ovo je neka glupost, i bacim telefon, stavim pored sebe. I odjedno meni počne telefon da zvoni kroz neki 50 minuta kad su vidjeli da sam dostupna. Jesi vidjela, jesi vidjela? Rekao, ma ljudi, ja nemam šta da vidim, jednostavno ja tako nešto nemam, niti se slikam, kamoli da se snimam, kamoli tako nešto degutantne te stvari da radim. Uopšte nisam jednostavno takva. I onda tek shvatam u stvari u šta su mene ubacili, odnosno u šta su mene upleli. Moji roditelji su zaista sačekali sve, nisu me zvali, ništa. Tek sam ih na kraju dana pozvala i pitala jeste saznali. Kažu da, čekamo da se sama javiš. I rekao, što mislite? Kaže, oni nismo ni želili ni da kliknemo, ni da vidimo, jer znamo da ti nisi takva. Toliko mi moji roditelji, moj brat, moja okolina, moji prijatelji veruju i hvala im na tome. Meni je nametnuta ova tema da se borim i ja ću se svakako boriti za to. Ali moramo da znamo da treba da vratimo ono što je bitno u kolosek, a to je da pričamo o našim ženama, da pričamo o nasilju, da se bavimo bitnim temama, javnim temama koje su važne za sve nas. Bitno je i to sa mog aspekta, pošto sam narodna poslanica, da pričam o tome šta smo uradili za grad. Ovdje sam iz Novog Sada, jel? Šta smo uradili za državu, šta smo uradili uopšte generalno dobro i pozitivno. Šta ćemo uraditi? A ne samo da se baziramo ko je šta rekao i da li je neko nešto rekao i neko negde nekog video. Razumete? To je suština i to je najvažnije i najbitnije od svega. Moramo podnijeti krivičnu prijavu da bi tužilaštvo reagovalo. U ovom trenutku ja čekam da mi se tužilaštvo javi, da vidim kakav je dalje proces i kako ćemo dalje da reagujemo. Ono što ja pouzdano znam jeste da ja nisam na tom snimku, znači meni je stavljeno to da sam ja, vidi se lepo da je sasvim neka druga osoba koja ima i drugačiji glas i lik i apsolutno sve, ali ono što je bitno jeste da želim da tužilaštvo upravo zbog toga, zbog mene, kaže javno i glasno da ja nisam na snimku, da bi spriječili ovo. Jer meni je stavljen taj teret, da tako kažem, od Boga, ta inicijalna kapisla, da budem ta devojka koja će pokrenuti cijelu ovu priču i koja će razgovarati o ovoj temi sa apsolutno svima, bilo gde i bilo kada. Ja ću se, baš zbog toga što mi je nametnuta ova tema, isključivo boriti za prava žena apsolutno svuda i svugde. I danas, i sutra, i za uvek, nebitno koje pripadnosti, koje odakle i koja stranačka pripadnost. To moram da podvučem jer to je ono najvažnije. Sve žene su nama bitne i sve žene su nama važne.